sredu 17. juna u Rači je bilo razloga za radost. Posle dugih pregovora, radova i neizmerne želje da srpski pčelari imaju svoj dom, koji će već nadaleko poznati domaći med učiniti strateški bitnim proizvodom Srbije, učinjen je značajan korak. Otvoren je pogon za prikupljanje i plasman meda. Na svečanoj ceremoniji predstavnici vlade Srbije Ani Brnabić pripala je čast da otvori ovaj dugo očekivani objekat. Obećali smo vam da ćemo da završimo, da ćemo napraviti prvu srpsku kuću meda, vašu kuću, i održali smo obećanje. I to mi je u ovom trenutku najvažnije. Znam koliko smo se trudili, znam koliko smo zajedno radili na ovom projektu. Znam kada smo bili ovde u junu 2018. godine da stavimo kamen temeljac. Evo nas danas ovde da otvorimo ovu srpsku kuću meda. Dom svih vas. Želim da pozovem sve i poljoprivredne proizvođače, ali sve naše domaće privrednike da pogledaju ovo, da vide da je moguće i da je lako kada se udružete, kada se udružite na zdravim osnovama, kada znate da imate kvalitetan proizvod i da ne morate da zavisite ni od koga, i u svakim takvim prilikama Vlada Republike Srbije će vam izaći u susret, pružit će vam ruku i zajedno ćemo uspeti da otvaramo ovakve pogone širom Srbije i u svim drugim proizvodnim delatnostima. Gospodin Rodoljub Živadinović, predsednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije, koji ima tradiciju dugu 123 godine, nije krio zadovoljstvo. 237 opštinskih udruženja sa preko 8.500 članova sada ima gde da plasira svoj med. Konačno pčelari mogu da sami plasiraju med na tržište bez posrednika, i to je nešto što je zaista veoma važno za sve nas, a važno je i za celu poljoprivredu, da i drugi poljoprivrednici vide da je to moguće, pa da i oni krenu nešto slično. Jer kao što vidite, sve se može. Kada smo počeli da radimo sve ovo, znači mi smo imali, verujte, svega 40.000 evra na računu, a do danas je sve ovo koštalo preko 1.500.000 evra i treba da se uloži naredne godine još 350.000 za još neku dodatnu opremu, za automatizovanu liniju za pakovanje meda, koja praktično radi bez ljudi. To je nešto što nam je jako potrebno, jer prava ideja ovog pogona je da se med plasira u inostranstvo u malim pakovanjima. Imaćemo i edukacije i primanje poseta pčelara iz Srbije i inostranstva, i kroz onaj prozor će moći da gledaju šta se to ovde radi, a i svi zainteresovani će moći preko interneta da gledaju svaki deo, to je svaki kutak pogona, jer je pokriven sa čak 43 kamere, i to će biti novi model kako možemo razvijati poverenje i sa potrošačima i u Srbiji i u inostranstvu, i pčelari međusobno, i sve finansije. To, ja mislim, ne znam da li postoji takva fabrika u svetu. Sve finansije ovog pogona od trenutka kad počne da radi otkup, to je plasman, bit će javne. Svakoga dana, na kraju radnog dana, radnici su dužni da svaki račun koji su platili, svaki prihod koji im je stigao na račun, bude objavljen javno. Da svi članovi Saveza mogu da vide šta se to ovde radi, i finansijski i objektivno na terenu. U ozbiljnoj konkurenciji lokalnih samouprava za podizanje pogona Naš med, opština Rača dala je najbolju ponudu, a njeni čelnici ukazuju da je ovaj projekat upumpao novu razvojnu energiju u njihovo mesto. Pogon za preradu i otkup meda je bio u centru pažnja. Mnoge stvari su se dešavale mimo toga. Zahvaljujući podršci Vlade Republike Srbije, radilo se mnogo onoga što smo obećali, a tada nismo bili ni na pomolu da to imamo. Rodoljub vrlo dobro zna. Stigla je umeđu vremenu i upotrebna dozvola za gas, stigla je upotrebna dozvola za postrojenje za preradu otpadnih voda za Raču. Znamo koliko znači. Rešili smo vodosnabdevanje u Rači, puštena fabrika za preradu prijaće vode, dobili nove bunare, dobili saobraćajnicu koja nas povezuje sa carinskim terminalom u Lapu, dobili dosta prilaznih saobraćajnica, dobili dosta projekata, i dosta toga se uradilo danas kada otvaramo ovaj pogon. Sve te stvari zaista prate ovaj pogon, direktno su vezane od uređenja ove ulice ispred samog pogona pa nadalje, zaista dosta toga. Sa kapacitetom od 3000 tona godišnje, jasno je da će se u ovom pogonu tek ispisivati zlatne stranice srpskog pčelarstva. A koliko će njegovo postojanje biti odskočna daska za domaće pčelare, saznaćete u sledećoj epizodi naše emisije.